Uz bronzu na Evropskoj olimpijadi mladih, Mina Stanković iz atletskog kluba Pirot ostvarila je i novi lični, ali i posle 22 godine postavila novi državni rekord u brzom hodanju na 5 kilometara. Još uvek sumiramo neke utiske iz samog takmičenja i trke, ali mogu vam reći da je trka bila izuzetno jaka i kvalitetna. Nas 13 je bilo na startu, norma pre svega je bila jaka. Moj lični rekord je bio 24.30, ja sam borila normu na 24 minuta i na takmičenju sam išla 22.48, što je minut od mog ličnog rekorda. To je i seniorski državni rekord Srbije. Sam finiš trke u Mariboru je, kaže njen trener, izgledao kao finiš trke na 100 metara. Njih tri su se maltene u finišu borile za jedno od odličija. Prva je bila u odnosu na njih, ali njih tri za drugo ili treće mesto. To se nije znalo do zadnjeg trenutka, kao da trče 100 metara sprint. To je bio još jedan izazov za atletičarke u ovoj trci u juniorskoj konkurenciji, da ne prekorače tanku liniju između brzog hodanja i trčanja. Ja volim da kažem da je hodanje i psihička nekako disciplina, jer moraš u toku trke stvarno da se skoncentrišeš na tu tehniku, da razmišljaš i o pre svega tehnici, i o tempu i o svemu. I ovaj minin uspeh još jedan je dokaz kvaliteta rada pirotskih atletičara koji neumorno treniraju. Sa treninzima je nastavila i Stankovićka odmah po povratku iz Maribora. Mnogo im navode znači i značila im je i u pripremama za Evropsku olimpijadu mladih atletska staza koja je u sastavu otvorenog kupališnog kompleksa. Recept za uspehe je, kažu, spoj rada, truda, talenta, discipline, ali i podrške i uslova u kojima se radi. Ovo vidite, ova atletska staza, njoj je bila staza za takmičenje na samoj stazi. Da nismo imali recimo tu stazu, znači moraš da simuliraš treninge, kakvi su ti uslovi na samom takmičenju. Mi uslove koje ovde imamo u Pirot, verujte da retko koji grad može da se pohvali sa tim uslovima. Ja želim da se zahvalim gradu Pirotu na ogromnoj podršci koju mi pružaju, Sportski centar Pirot. Želim da se zahvalim mom treneru Predragu Krstoviću koji je sa mnom došao do ovog cilja. Želim da se zahvalim mom celom timu iz atletskog kluba Pirot. Iz Kluba zahvalnosti laboratoriji Libra Labi, stomatološkoj ordinaciji Dr. Bora, kao i javnim preduzećima na podršci i saradnji. Treninge nastavljaju. Mina stremi ka novim ciljevima i uspesima i u još nekim disciplinama, poput brzog hodanja na 10 kilometara.